Dobar dan, dragi moji ljudovi. Nije me bilo jedno 5, 6, 7, 10 dana, nemam pojma, ni ja, brate, nešto imao sam neke frke. Ali, sad ću da snimim, brate, jedan has, ono, na brzinski. Biće ovih sporih, normalnih, ali ovo je sad nešto što trebalo nama u Srbiji ovako. Da li je moguće da se čovjek, pošten čovjek, i tako to, naždere za 100 dinara ili ti 1 dolar? Može! Recept za to zove se zidarski sendvič. Znači, u ovoj kesi se nalaze svi sastojci koji su potrebni za pripremu ove vrste ovog kulinarskog čuda. I sad ću ja da napravim baš ovdje ovako na klupi, da vidite kako to izgleda. Dakle, šta je potrebno? Pola leba, taze, beli, znači beli leba, ne ove kurce sa integralnog brašna od pička, nego beli leba od belog brašna, najzdraviji. I da je mek i da je ovo malo starije od ovo, mislim, ovo, nebitno. Dalje, da, znači leba košta 35 dinara, 35 podijeljeno sa 2, koliko je to beše, to je 17, 17 dinara. Znači, odnosno 17 centi. Onda, majonez, koji košta beše, koliko je ovo, 25 dinara čini mi se. Znači, 17 i 25, to je, koliko je 17 i 25? 17 i 42 dinara, je li tako? I za resto, znači od 100 dinara sad gledamo, znači 42 i za ostatak kupiš salamu. Što jeftiniju, to bolju. Ja sam uzeo neku parišku, pariška salama, izuzetno jeftina, izuzetno zdrava. Znači, cilj svega ovoga nije da unesemo dovoljne količine minerala, vitamina, proteina i tako ti zajebancija, već da zacementiramo, da možda šljakaš posle ceo dan kao konjina, razumeš. Dakle, zašto se ovo zove zidarski sendvič? Zato što se ovako nešto ždere na, kad radiš nadnicu, kad radiš neku na nekom gradilištu, i sad pošto je dnevnica obično 20-25 evra, ti gledaš da što manje potrošiš na hranu. Znači, od tih 25 evra, 1 evro odne samo na hranu. Dakle, kako se ovo sprema? Uzmeš leba. Znači, uzmeš pa leba, pola leba, beli. Presečeš ga na pola, ovako više. Ovako, ceo, mislim ovo, ceo ovo. To. Izbrviš se kao konj i ovako otvoriš više, kao kriva. Zumbiraj. To je leba. Onda, staviš tu, uzmeš majonez. Majonez. Ceo ga suneš. Viš, ovako. To. Taj rad. I salamčuge natrpaš. Ovako više. Se ne štedi tu. Inače, ovo je salama pariška, kilo je nešto 280 dinara, tako nešto. Izuzetno izdašno i produktivno jelo. I, evo ga, to je to. Preklopiš i ovo je zidarski leba. To je zidarski sendvič. Ovo kad pojedeš, možete držiti ceo dan, radiš kao šest konjina, ono da te, da dok te ne urniše kapitalizam, razumeš? Kod dnevnica malo veća, 25, u sve ovo možda se doda i pivo ili jogurt ili kiselo mleko, da se cijela ova stvar oplemeni. Znači, napravi se jedan svojevrstan obrok, a ovo je samo sendvič. Znači, ima tu raznih korekcija, ne mora majonez, može pavlaka, može kečap, može paradajz neki, uglavnom da ne prelazi 100 kinti. Ako pređe 100 kinti, onda ba to radi za džabe. Hvala što ste pogledali ovaj izuzetno koristan klip. Vidimo se u nekom normalnom hasu, ali ovo je bilo jebiga da se zna, mislim, trebaće ovo narodu. To je to. Auf Wiedersehen.